Slobodno spustite zastave, bar da vas vidim lepo. Dobar dan svima. Izvinjavam se što sam vam ukrao nedeljno popodne i nedeljni ručak, ali brzo ćemo. Hvala vam. Hvala vam što ste u likom broju došli. Nekada sam često dolazio Titel, dugo nisam bio i rekao sam svim mojima koji prave planove, nemojte da mi pravite planove da idem u velike gradove gde smo mnogo uradili. Napravite mi planove da idemo tamo gde ja nisam zadovoljan onim što smo mi ulagali iz Beograda i to je jedan od razloga zašto sam došao u Titel. Nekoliko stvari koje vas zanimaju, pošto ja nisam u stanju da govorim o drugima i ne mislim da je vreme da se bavim našim političkim protivnicima, pošto je zaista situacija mnogo teža i za našu zemlju, bez obzira što imamo mir, bez obzira što imamo stabilnost, nego što možete i da zamislite. Došao sam da vam kažem za Titel da ćemo konačno, trebalo je ranije da krenemo da radimo, bilo je u Kancelariji za javno ulaganje ranije, obezbedili novac za školu Svetozar Miletić i završit ćemo i bit će velelepna i mnogo novca ulažemo, 4 miliona evra ovde u Titelu. Ono što je važno to je da ćemo ovde da uradimo, to je važno i zbog Gardinovaca i zbog Loka, fabriku pijaće vode ovde u Titelu i naravno kanalizacionu mrežu i prečistače otpadnih voda za Šajkaš, Mašorin i Vilovo i to je ono što moramo da uradimo. Nije valjda da ste mislili da ne znam sva naseljena mesta u Titelu. Da vam dodajem od Perleza pa nadalje, jeli sa druge strane. Nije vaše, znam. Dobro, ljudi. Nekoliko važnih stvari, ono što nam osim ovoga što ćemo da uradimo, da znate, ovo je veliki novac, ovo je negde oko 12 miliona evra ukupno, ali to nam je obaveza da uradimo. Morat ćemo da radimo i da bolje uradimo asfaltne puteve između naseljenih mesta u Titelskoj opštini, ali sve to da bismo mogli da radimo, zato i jesam zabrinut i zato nisam nasmijan, iako sam srećan što vas vidim u divnom raspoloženju, valjda i ovo sunce i optimizam kod vas. Veliki su problemi za nas i našu zemlju zbog svega što se dešava u Ukrajini. Situacija će biti samo teža, samo lošija, samo gora, neće biti bolja. Mnogo problema oko nabavke energenata, sve je skupo, preskupo. Za sada smo uspevali, zahvaljujući stabilnosti javnih finansija, zahvaljujući onome što ste vi uradili. I uopšte vam ne laskam i ne želim čak ni da vam se dodvoravam. Zahvaljujući ljudima, zahvaljujući vama koji ste podržavali politiku odgovornosti, uspeli smo da napravimo stabilne javne finansije, da možemo da odgovorimo na sve izazove i da možemo da imamo zemlju koja može da prihvati svu težinu ove situacije, da obezbedimo struju po 10 puta nižoj ceni, verovali ili ne, ne 10, nego 12 puta nižoj ceni od tržišne cene na evropskom tržištu. 12 puta je niža cena koju vi plaćate od one koja je tržišna cena. Uspeli smo, zahvaljujući tim finansijama i zahvaljujući vašoj podršci, racionalnom ponašanju, odgovornosti i ozbiljnosti i podršci rukovodstvu koje je znalo kako da to obezbeđuje, da osiguramo i dovoljno nafte za mesece koji su pred nama i da ta nafta ne bude ni blizu skupa koliko će biti u zapadnoevropskim zemljama. Uspeli smo da obezbedimo i gas po ne malim cenama, ali po mnogo, mnogo nižim cenama nego što ih ima bilo ko drugi. Zašto sam vam ovo rekao? Sa hranom, naravno, znate da nećemo imati problema, ali ovo sam vam rekao samo zbog jedne stvari, zato što izbori nisu igra i država nije igračka. Izbori su mnogo važna stvar, posebno u ovakvim prelomnim situacijama u svetu. I ovde vidim mnogo mladih ljudi i znam da bi oni voleli da sad ili neki štos napravim ili da loše govorim o našim političkim protivnicima, da ih ismejavam. Verovatno bih za to dobio najviše aplauza. Kako vam kažem, toliko je ozbiljna situacija da nisam za to uopšte zainteresovan i molim te mlade ljude, a stvarno vas mnogo ovde vidim, sve vas molim, za ove starije sam nekako siguran da razumeju, imaju veće životno iskustvo.
Vas molim da razumete, nije sve u tome da li ćemo da napravimo trik, štos, šta će da se objavi na nekoj društvenoj mreži. Stvar je u suštini. Stvar je onome možemo li sa dovoljno odgovornosti da vodimo našu zemlju i da osiguramo budućnost za našu decu. Da probamo da sačuvamo mir po svaku cenu. Da ne budemo u svakoj čorbi zapačkani začin. Da se sklonimo s puta. Kada veliki se sukobljavaju, kada vozovi idu sa četiri strane i to idu nizbrdo, samo da se sklonimo sa tog koloseka. Da pokušamo svoju zemlju jedan put da sačuvamo. Da pokušamo jedan put da našu decu sačuvamo, da nam ostanu i živi i zdravi i da nam ostanu u ovoj zemlji. Da sačuvamo našu Srbiju, da ne budemo mi uvek prva žrtva svakog sukoba u Evropi i svetu. Da se sklonimo jedan put od svega. Zato nam je potrebna odgovornost više nego ikada. Zato nam je potrebno da razumete težinu poziciju u kojoj se nalazimo. Sa jedne strane imaćete pritiske sa zapada, sa druge sa istoka. Sa svake strane biće problemi za nas. I nećemo to lako ni moći da izdržimo. Znate, sad čekam samo svaki dan kad će da kažu ne mogu Rusi da uvoze naftu. A mi imamo naftnu industriju u Srbiji gde su Rusi većinsko vlasništvo. Nadam se da neće. Da li hoće ili neće, vidjet ćemo. A šta ćemo ako kažu da ne može više? Onda ćemo da pozovemo neke druge prijatelje, ali to je opet zahvaljujući vama, što smo mogli da gradimo prijateljstvo i sa Emiratima, što smo mogli da gradimo prijateljstvo i sa nekim drugim zalivskim zemljama, što imamo dobre odnose sa Raisijem, Iranom i tako dalje. Pa ćemo uvek sve da obezbedimo. Dakle, ja sam samo na jednom malom primjeru pokazao, a bez toga nema ni našeg seljaka koji može da opstane, bez toga nema ni naših fabrika, bez toga nema ni života za obične ljude. Gde god da krenete, gde god da idete u Zrenjanin, da idete u Šajkaš, da idete u Žabalj, u Novi Sad, svejedno, sve vam je to potrebno. Dakle, samo na jednom malom primjeru sam vam pokazao koliko su nam izbori važni i koliko nam je važno da se ponašamo odgovorno, ozbiljno i rekao bih odgovornije i ozbiljnije nego ikada. Kada ovo kažem, ja pre svega znam da ovde nedostaje ono zbog čega sam došao danas u Titel, dakle, ovaj novac ćemo da uložimo. Bićete ponosni na to kako vam deca idu u prelepu i najuređeniju školu. Bićete zadovoljni jer novi nivo životnog standarda je ovo što sam rekao i oko pijaće vode i oko kanalizacije i prečistača otpadnih voda. Time počinjete da ličite na mesta koje imate u Austriji, Švajcarskoj i drugim razvijenim zemljama. Ali ono što je važno za Titel i moramo to da uradimo, to je da dovedemo jednog dobrog investitora, proizvođača za 350 radnih mesta i to je ono što ćemo da uradimo u narednom periodu. I ovo sam vam rekao ne zato što će to da bude lako. Naravno da je to najbitnije, samo da me čujete još zašto. Ne samo zbog 300-350 porodica, već i zbog toga što će cela opština Titel imati mnogo više novca za asfaltiranje ulica, za druge komunalne potrebe, da pomogne socijalno ugroženim slučajevima, zato što oni mogu bolje da vide nego mi iz Beograda gde postoji problem i taj problem da reše brže. Dakle, time se podiže cela opština, time se potroši više u lokalnoj prodavnici, time se potroši više u lokalnoj kafani, time svi zarađuju mnogo više. I to je jedna od stvari. Mi smo u Novom Sadu otvorili 7 fabrika, u Rumi smo otvorili 5 ili 6 fabrika, u Nišu smo otvorili 7 fabrika. Mnogo mesta ima gde smo više fabrika otvorili, uglavnom su po velikim gradovima. I sada moramo tačkasto da gledamo. Ja sam rekao da mi kažu da idem u Bačku Palanku, da odem do Vrbasa, da odem ovde tamo gde nismo dovoljno dali. I kao što vidite, tačno znam mesta u kojima nismo dovoljno dali i zato hoću da vam kažem da ćemo sada ovde da posvetimo pažnju da biste mogli da vidite da može da napreduje vaše mesto mnogo brže nego što je to bio slučaj do danas. I ja vas molim, dragi prijatelji, pošto ja ovakav mrgudan, ne bih da vam kvarim danas raspoloženje, ali vas molim za jednu stvar. Kada vas i nas sve zajedno napadaju i kada govore najružnije reči i kada ne znaju ništa, ma gde da se bojim, joj ljudi, ja se bojim samo suda Božijeg narodnog i bojim se da vam iskreno kažem ovoga što dolazi sad, jer ovo ne može da kontroliše niko. Mislio sam pre 5 ili 6 dana da znam gde se završava, kada sam završio svoj poslednji razgovor sa predsednikom Francuske. A onda dan posle sa predsednikom vlade Engleske, dakle, premijerom engleskim, pa sa turskim predsednikom,
a svaki dan situacija sve teža, sve lošija i sve više problema. Gde god okrenete, u Palanci danas gledam oni što su ljudi radili po ugovoru o delu zbog toga što nema tržišta u Ukrajini i Rusiji u ovom trenutku počeli u čarapari da otpuštaju. Šta možete? Šta da radite? Nemamo sirovinu za Tarket, nemate sirovinu za nešto drugo, nemamo, jedva mučimo se sa sirovinom za železaru, jer to smo uvozili sve iz Ukrajine i Rusije. Mnogo problema imamo. I sve će to da se odrazi na nas, ali ćemo da gledamo i zahvaljujući stabilnosti koju čuvamo, gledat ćemo da prođemo lakše nego svi drugi. Ja da vas lažem i da vam kažem, nećete to da osetite. To je neozbiljno, to je neodgovorno. Imaćete dovoljno onih koji će da vam dolaze u narednih 20 dana da vam govore: ej, samo ti glasaj za nas da mi smenimo ovog ludog psihopatu, ovakvog i onakvog Vučića. Glasaj za nas i bit će, teći će med i mleko. Ja, naravno da nema od toga ništa, zato što to su besmislene priče. Ja samo vama da kažem, bit će teško, ali smo mi spremili državu. I nisam ja slučajno rekao, i da vam ponovim, danas u državnoj kasi imamo 150 milijardi dinara, to je milijardu i 300 skoro miliona evra, dakle, i sve smo sigurni za vreme koje dolazi da ćemo imati dovoljno novca da kupujemo sve stvari i najskuplje u Evropi i svetu, ali da ih imamo dovoljno ovde u Srbiji. Ali samo hoću da vam kažem, na sve te napade uopšte nećemo da odgovaramo. Ja ne želim da odgovaram. Nije mi čak ni pitanje sujete, sad kao uvredili su te, rekli su ti nešto najružnije. Neka su. Za sve to što su rekli, ja ću da im odgovorim i rekonstrukcijom i da bude najlepša i najuređenija škola Svetozar Miletić, da imate najbolju kanalizaciju u Šajkašu, Mošorinu, Vilovu, da imate najbolju fabriku vode ovde u Titelu i da dovedem najbolju fabriku ovde. A onda neka ljudi biraju da li će da biraju nečije uvrede, nečije ružne reči ili će da biraju nečija dela. Ja mislim da to ljudi uvek umeju da prepoznaju. Vidim da su počeli ponovo da govore o tome kako treba da budemo deo NATO-a. Ja mislim da ne treba da budemo. Ja mislim da treba da čuvamo sami svoju zemlju, sami da čuvamo svoje nebo. I da vam u jednoj rečenici kažem, ja se nadam, dobio sam uveravanje iz vojnog vrha i mogu sad i da vam kažem, dakle, da ono recimo što se dogodilo u Zagrebu, da bi nama bilo potrebno samo 5 minuta i da bismo oborili takvu letelicu u vazduhu. Dakle, zato što danas imamo čime. Zato što imamo dežurne migove, naoružane do zuba. Zato što imamo snažniju protivvazdušnu obranu nego ranije. Zato što imamo vojsku, za razliku od perioda od pre 10 i 15 godina. I to je velika promena. I na to sam ponosan. I to je vaša zasluga. Koliko sam puta dolazio ovde i kada smo imali vežbe na reci, pa gledam, pa nisam zadovoljan, pa kupite nove čamce, pa kupite brže čamce, pa kupite jedno, pa kupite drugo, pa kupite treće. A danas i od aviona, i od protivvazdušnih oruđa, i od tenkova, i od svega drugog imamo mnogo više nego ikada ranije. Ne zato što hoćemo da upotrebimo to, ne, već zato da bismo odvratili svakoga. Videli ste da čuveni Jamie Shea, onaj koji je govorio kada ubiju Milicu Rakić, da je to kolateralna šteta, i malo Bojanu Tošović, i malo Sanju Milenković, napada mene i kaže: vodite računa o Vučiću, gledajte, Vučić naoružao Srbiju, Vučić kupuje svuda, Vučić uradio to i to. A ja srećan što on to primećuje, pa da mu kažem: to što si mislio da će Srbija doveka da bude kanta i džak za udaranje, pogrešio si. Drugačija je Srbija danas i neće više niko nikada da udara Srbiju kao što ste to radili 99. godine. E, potrebno nam je to da takve ljude koji stida nemaju uvek mogu da odvrate od napada na ovu zemlju. Možete da mislite da se javlja čovek koji je direktno odgovoran za smrt 82 dece i opet bi da vam soli pamet i opet bi da vam objašnjava da je njegova politika dobra, da je vaša loša i da njihovi treba da pobeđuju u Srbiji. Ja sam siguran da neće. Ja sam siguran da narod u Srbiji dobro zna i da narod u Srbiji dobro razume. I još nešto. Ja mislim da je pitanje ovde, dajte molim vas opet lekar, imamo problem, brzo lekara nekoga. Samo da vidim, imamo li lekara? Napravite prostor malo.
Ima. Je li sve u redu, momci? Jest. Dobro je. Ma nije bre baka, žena mojih godina, pustite vi to. Vidim, sad je dobro sve. Šta ste, ljudi? Čuj, vi ovde sve deca pa vičete baka, kakva baka, ljudi. Biće dobro sve. Bravo za gospođu. Jedan aplauz veliki. Divna žena, mlada žena, viče baka. Da vam kažem, vi deca da naučite nešto. Baki i deke su nam sve ovo izgradile što imamo danas. A naše je da gledamo šta možemo da uradimo, da nastavimo ono što su radili i gradili. I da se ugledamo na njih, na njihovu ljubav prema državi, da znamo da poštujemo državu, baš onako kako su nam bake i deke poštovale državu. I da vidimo šta možemo još da pomognemo, jer ćemo uskoro i mi da budemo bake i deke. I veliko hvala našim penzionerima jer su podržavali državnu politiku, jer su uvek razumeli šta je naša država i šta su potrebe naše države. Molim vas da 3. aprila, žena, sve u redu, ili sve pod kontrolom, dobro, da ne brinete. Dakle, 3. april je važan dan zato što se odlučuje s jedne strane hoćemo li u prošlost zatvaranja fabrika, u prošlost u kojoj nismo gradili ni puteve, ni autoputeve, u prošlost u kojoj nismo znali šta je pruga, te mnogo od ovih dece nikada se vozom nije ni vozilo. Dakle, u prošlost u kojoj nismo gradili ni bolnice, ni domove zdravlja, ni kliničke centre, ili ćemo da idemo u budućnost. Na vama je odluka. Ja vas samo molim da razmišljate o tome i da znate da je u pitanju velika odgovornost na vama. Da to nije pitanje šale ili mogu da kažem da mislim jedno ili drugo. Razmislite dobro zato što su u pitanju životi vaših porodica, vaših najbližih, dakle vaših roditelja, supružnika, braće, sestara, dece. Zato što ne postoji važnija odluka koju donosimo. Jer da vam nešto kažem, znam ja da niste vi uvek srećni svakom mojom odlukom i svakom našom odlukom. Ne bi bilo ni logično, ne bi bilo ni normalno. Ali imajte u vidu da mi imamo nešto više informacija. A posle izvesnog vremena, prisetite se čak i kad ste bili nezadovoljni nekom odlukom. Setite se pa kažete, dobro je, i dalje imamo mir, i dalje nemamo sankcije, i dalje nemamo probleme, i dalje možemo da živimo nešto bolje nego što smo živjeli ranije. E zato je, kad birate predsjednike, kada birate poslanike, onda je pitanje odgovornosti ključno. Neko će nekada donese odluku koja vam se ne dopada. Svako od nas će da greši. Ali ono što vam ja obećavam, to je da ću da se borim i za titel i svako mesto u titelu, da ću da se borim za svakog od vas, da ću da se borim za našu zemlju, za našu najlepšu Srbiju. I još jedan put vam hvala na ovom divnom dočeku. Izvinite što sam vas odvojio neke od nedeljnih obaveza, neke od nedeljnog ručka. Da vam se zahvalim i da vas pozovem da izađemo na izbore 3. Da budućnost pobedi. Uveren sam da zajedno možemo sve, da zajedno možemo sve, ne samo da pobeđujemo na izborima, već da menjamo svoju zemlju, da menjamo svoje gradove, da menjamo svoja sela i da živimo bolje. Beskrajno vam hvala na podršci, beskrajno vam hvala na velikoj ljubavi. Biću uz vas i borit ću se zajedno sa vama. Hvala vam najlepše. Neka živi Titel. Živela naša Srbija. Hvala vam mnogo. Hvala vam najlepše. Hvala da ste živi i zdravi vi i vaše porodice. Sve najbolje vam želim. Hvala mnogo. Srbija.